Ćao ljudi, nakon malo duže pauze Nikola Radin Way podcast ide dalje, ali u potpuno novom ruhu. Šta su novosti? Od sada, ja nisam jedini domaćin, pored mene bit će to i Miša Bačulov, moj dragi prijatelj, brat, stariji brat, mlađi brat, kako god hoćete. I u svakoj emisiji imat ćemo po dva gosta. Idemo iz Ronina na Spensu, danas dva izuzetno zanimljiva tipa, Darko Lazić i Nemanja Milović. Mišo, hoćemo menjati ime emisiji? E pa razmišljamo o tome, vidjet ćemo posle ove emisije kako odreaguju gosti, onda ćemo spremno njihove reakcije da odredimo ime emisije. Da, ja čak imam možda i predlog. Ljudi, ako imate ideju za ime ovog podcasta, slobodno napišite to dole u komentarima. Ako nekog izaberemo kao kuma našeg podcasta, bogato ćemo ga nagraditi poklonima iz Mišine sportswear serije Ronin Sportswear. Ili može? Oblačit ćemo ga do kraja života. Oblačit ćemo ga do kraja života. Imaće u čemu da trenira. Znači, budite kreativni, budite cool. A sada dajem reč novom domaćinu, još uvek Nikola Radin Way podcasta, Miši Bačulovu, pa nek on predstavi naša dva današnja gosta. Uzeću obzir da nikad nisam bio domaćin, da sam uvijek bio taj koga su zvali, da sam uvijek bio gost. I što mi je Nemanja rekao, što mi je pitao me interesantno pitanje, kao da li znaš da slušaš ili znaš samo da pričaš. I to me onako bacilo me, razumeš, u neko razmišljenje, sad ću da probam da slušam, iako sam se već sad raspričao. Evo ako, pošto ja nisam sad neki voditelj sa nekim stažom da bi znao da predstavim na neki oficijalni način gosti, ja ću ih predstaviti kako ih ja vidim. Darko Lazić. Kako ga ostali znaju, vide, ja nemam pojma, pošto nikad nisam slušao njegovu muziku, kao što vidite. Volim je cijelog života. I onda ja sam morao, kad je on rekao, kaže, ja sam muzičar Darko Lazić. On rekao, okej, znam poznato mi ime, zvučno, ali morao sam da uđem, da iz ugla odem na YouTube, da poslušam nešto, ta čovjek stvarno ima lep glas, ali bi više voda ga čujem u nekoj rock kompoziciji. Imaš prilike. Nego ovome što peva, naravno. Ali jedna vrlo interesantna stvar, i pošto sam mu ja trener, došao da trenira kod mene, i kad mi ispričao svoju priču i saobraćajne nesreće i sve što si doživao i prošao, odmah me asocirao na jednog čuvenog boksera Vini Pacijencu, koji je doživeo tešku saobraćajnu nesreću posle osvajanja šampionske titule i svi su ga otpisali, pošto je slomio vratne pršenove, imao one fiksatore na glavi, ali on je lekarima, kad su mu sve to rekli, rekao onu jednu reč koja je ono ostala za ovaj, kaže, sve to redu doktor, ali vi ne znate ko sam ja. I to sam ja rekao i da tako će biti za Darka Lazića. On je sada još uvek je poluinvalid, ali za godinu dana ću vas pitati i pogledat ćemo, nadam se, novu verziju, unapređenu, 5.0, koža koja ima lamperija, sve u fullu. Turbo benzina. To ti kažem. Tako ja bi predstavio Darka Lazića na moj neki način. A Nemanja Milović je čovek s kojim sam se ja povezao tako što smo uzajemno razmenjivali iskustva. On je zvao mene da ja njemu držim fokusere, ja sam ga zamolio da on mene trenira. I mnogo smo naučili jedno drugo i kroz to smo postali veliki prijatelji. I on je po mom mišljenju i po mišljenju cijele Srbije, pošto je proglašen za fitness ličnost godine, jedan od najstručnijih ljudi u fitness svetu koji ja poznajem. Tako da, mislim da više ne treba reći, mislim da je vreme da počnemo. Apsolutno, apsolutno. Počet ćemo onda sa Darkom. Spomenuo si Darkovu nesreću, saobraćajnu nesreću, koja je na neki način imala i svoju dobru stranu, koliko sam shvatio slušajući ga i razgovarajući sa njim, zato što je dovela do jedne potpune transformacije, ne samo njegovog tela, verovatno i njegovog uma dobrim delom. To si dobro rekao. Znaš, za slušalce i gledalce ovog našeg podcasta, koji možda nisu u potpunosti upoznati sa tim šta se tebi tačno dogodilo. Znaš kako, ja sam imao saobraćajnu nesreću u oktobru, 2018. godine, i bukvalno sam bio, posle par sati sam bio otpisan i bukvalno potonuo skroz, ne kažem klinički mrtav. I bio sam 23 dana u komi, od toga sam bio 2 meseca u bolnici. I cela ta moja, mislim, da ne pričam o povredama, 12 rebara polomljenih kuk, karlica, grudni koš, hematom na glavi, slezina, bubreg, sve. Bukvalno sam bio otpisan i disao sam na aparatima mjesec dana. Tako da, taj ceo oporavak je trajao nekih, ajde kažem, godinu dana, gde sam se ja dosta i kila nabacio, dosta sam se ugojio.
ne dosta, nego najviše. Ja sam uvijek bio krupan, ali taj period tad sam bio u invalidskim kolicima i bio sam nepokretan. I na neki način su i meni rekli tada da možda nikada neću moći na noge. To jest na desnu nogu. Jer sam povredio dva pršljena u lumbalnom delu koje su nagnječile nerve i bukvalno ga mi je otkazala skroz. I to je mene onako malo psihički utisalo baš loše na mene, gdje sam ja nepokretan, osjetio sam se jako bezvredno i na nervnoj bazi i jeo i znaš, ono, baš nabacio dosta kila, tako da, eto, hvala Bogu, posle toga sam imao operaciju, još jednu gdje je sve krenulo dobro, da sam smršao malo i došao sam kod gospodina Miše Počulova da se utegne, da se spremimo, što kaže, da izađem jače nego ikad. Koliko danas si bio u komi? 23 dana. Da li se nečeg sećaš, znaš, ono nekako ljudi, znaš, ljudi, ono, vidimo to često i u filmovima, to je znaš, jako, da li čovjek jako ima neki kontakt sa spoljnim svetom? Veš, to je jako čudna stvar, to sam jako malo puta pričao. Zapravo ne znam šta se tu meni desilo. Ja sam non-stop imao u glavi šta sam vidio. Neke bele ili svetlo-plave zave su mi non-stop bile to neke, koje lete, samo to sam vidio. To sam vidio jedino i to jako malo ljudi znaju, sad sam to rekao. Da. I neke ljude koje ne poznajem uopšte. Eto, wow. To je to. Pa to bi se moglo razumjeti. Ali tih 23 dana kome je trajalo, kao da sam legao i spavao, da sam sutra se probudio. Ali to bi se moglo nekako shvatiti kao da si prosto jednom nogom bio na drugoj strani. Pa ja sam klinički bio mrtav, mene su reanimirali, to znam, to su mi rekli kasnije, tako da eto. Postoji nešto sigurno. Siguran sam to da postoji. Ja moram da te pitam nešto, prosto ja sam slično nešto doživio, isto sam bio u komi, svašta bi se nešto desilo. Da li si posle toga počeo da gledaš, osjećaš neke stvari drugačije? Da, svakako. Da li se osjećao povezanijim sa nekim ljudima ili dalje od određenih ljudi? I jedno i drugo. Sad se vraćamo na to što kaže šta je moja nesreća dobra dona, a šta loša. Loša strana je dona to što sam jako povređen i imam sad probleme sa nogom i s tim povredama. A dobra strana cele moje nesreće je to što sam, da kažem, konačno video koje ljudi mi ne trebaju u životu. Tako da, eto, to je, da kažem, dobra strana i naučio sam šta neću, a ne šta hoću. To je najbitnije. Da ostanemo možda sad, Nemanja, na toj nekoj talasnoj dužini. Šta je za tebe bio najteži događaj u tvom životu, iz koga si se očigledno također vratio, jer si jedan vrlo uspešan tip, zdrav, mlad, prav? Pa ja sam imao tu nesreću što sam imao neverovatnu konekciju sa mojim burazirom od tetke. Čuveni Zeka tad u Velikom bratu. I Zeka je prošao tako što je troje ljudi u kolima je poginulo i vozač jedini ispao i on je jedini preživeo. Tako da to mi se desilo sa 17 godina gdje ja sam onako ostao bez mog glavnog mentora u životu. I to sam, što on kaže, dosta nisam to pričao nigde. Ja volim da obeležim i tekako sećanje njega. Meni je sad samo osmeh kad mi neko pomene i kad se seća posle toliko godina. To je bilo 2007. I ali to je nekako onako sa 17 godina da izgubim nekog ko mi je bio broj jedan, uzor, ugledao sam se na njega i tako dalje. Dosta mi je teško palo. Opalo mi pola kose, to je onako nešto što se videlo fizički. A drugo, povukao sam se dosta u sebe i nekako kao da dugo to nisam otpustio. Znaš, ja nisam plakao, nego sam tako nekako neutralno to prihvatio, što je svima bilo čudno. I dugo sam to držao u sebi. To je neki osjećaj kao da je, pošto je on išao na brod da radi, znaš, kao da odišao na brod pa će se vrati. Znaš, i to je tako stojalo u meni. Onda kad je došlo vreme, onda sam se oprostio, kao što su se svi oprostili već posle nekoliko dana. Tako da to je, evo, mogu da navedem onako, uvek je stresan događaj nešto što je prva asocijacija. Ako nije prva asocijacija, nije ti to toliko bilo stresno. Tako da, ovako, kako kad si me pitao, odmah mi je to lampica u glavi, to je nešto mi se desilo u vrlo tom mladom prelaznom periodu gde ja treba postanem zreo čovek i gde mi treba sad nešto, a ja sam se dosta povukao u sebe i onako, dosta dugo mi je to bilo onako na srcu teško. Međutim, sada sam to pretvorio nekako, ono, baš sam zahvalan što je taj čovjek bio živ. Znaš, on me naučio svašta. Kako se muvaju devojke, koja se muzika sluša. Ceo taj neki fazon, vibe, interesovanja drugačije. Ja da nije bilo njega, ne bi bio sebi drugačiji, barem sebi, ajde, ako nisam ostali. I ne bi imao toliko interesovanja i toliko nekog kulturološkog uzdizanja, jer on je voleo neke stvari što nije bilo ta generacija 90-ih i tako dalje. Svi su bili neku kalupu, on je, ne znam, voleo metal, R&B muziku, pisao je pesme, voleo je filmove određene. Jako bio zanimljiv lik.
I svi su ga volili. I to je meni bilo neko zanimljivo i to kad mene neko kaže kako ti toliko muzike slušaš, kako znaš toliko filmova, kako znaš. Meni to Burazir Zeka, on je bio isti takav, meni je to nekako cool da znam. Tako da sam izuzetno zahvalan na tome. Desilo se šta se desilo, ja uvek kažem nekome gore čekaj. Da za to, znaš. Tako da sam ja tu celo nekako situaciju okrenuo i sad mi je samo osmeh. I obožavam kad dođe datum njegovog rođenja ili kad dođe datum njegove pogibije, ja to volim izuzetno da obeležim i da iskoristim tu moju društvenu mrežu i popularnost i ne znam šta da kažem, ovaj čovjek je bio živ, bio je među nama, bio je vrlo popularan lik koji je pravio razliku, meni je napravio najveću razliku, tako da to mi je sad sa osmehom i sa zadovoljstvom. Ja kad sam se pripremao za ovaj podcast, poslušao sam nekoliko intervjua Darka Lazića i primetio sam da imamo nekoliko zajedničkih tačaka. Ja sam bio jako vezan za mog pokojnog oca i njegov odlazak je na mene takođe ostavio jedan onako golem trag, ali ne u ružnom smislu, u smislu da osjećam da je ostao zauvek sa mnom. Darko, ti si relativno nedavno izgubio svog oca koji je umro pre godinu dana. Pre godinu dana, tako je, sad malo jače, da, pre godinu dana. Znaš kako, ja sam s mojim ocem prvo imao jako drugarski odnos, jer ja sam kao klinac sa svojih 10 godina ušao u kafanu, sa njim moj otac je bio inače muzičar harmonikaš, koji mi je rekao, pa zvonu, kakav je škola, bre, kafana, bre, ja te ne vidim. I sećam se kad sam počeo kao klinac, jedno večer u kafani kao tata, kažem, malo bre, sve ti tata, vas ti kolega, bre. I od tog dana smo stvarno imali kao dva druga, bukvalno, neverovatan odnos i jako mi je teško kad sam ga izgubio, jer izgubio sam ga na jako glup način. On je, mislim, zdrav, prav, koliko je bio zdrav, ali je otišao da se operiše, da operiše ovaj, želodac i, nažalost, nešto se desilo dalje, anesteziolog ili šta već ne bi, da sad ne mogu nikog da krivim, njega nema pa nema. Napravio tu grešku i on se nije probudio uopšte iz anestezije i eto, nažalost, je se to desilo. Jasno. Nemanja, ti si neko ko prosto ne može čovek da te okarakteriše samo kao profesora sporta, kao fitness ličnost, fitness trenera. Ti si po meni i na neki način life coach za tvoje klijente. Kako se čovek vadi iz tih situacija? Da, dobro pitanje. Ili kako ih čovek pretače zapravo u svom umu u nešto što je pozitivno? Znaš kako pozitivno, se vadi? Znaš, prihvata to. Ja uvek kažem, emocije, intenzitet emocije je bitan za život. Najgore kad je prava linija, kad je neutrala. To je najgore. Ove situacije su sve intenzitet emocije s koje mi možemo ponesemo jednu stvar, a to je iskustvo. Empirijsko iskustvo je nezamenljiva kategorija učenja. Jedina stvar koja ne može se kupiti na ovom svetu. Tako da čovjek što ima više iskustava, on može da bude čovjek koji više prihvata život, koji više uživa u životu, uživa i u dole i u gore, zaljubljuje se u svoju sudbinu, stoicizam, sada morfati i tako dalje, ali to je, kad prebrodimo tako neku situaciju, evo imamo živi primjer pored, šta onda može da nas pokoleba? Šta ona komšinica tamo što se dere na nas, što nam svira sirenu, što nam je, ne znam, ispalo mobilni iz ruke pa smo se iznervirali. Tako da, nažalost, tad život postaje mnogo lakši. E sad, ja hoću da nekako osvestim te ljude da razmišljaju pre ovakvih situacija o svemu tome. I to je golem zadatak. I ja mislim da je to moguće. Tu se Miša i ja ne slažem. Ja mislim da je to moguće, da je moguće čovjek da se osvesti pre nego što mu se desi neko ogromno sranje u životu. I da on poštuje, ceni, da uživa u trenutku, da bude zahvalan i da se mani tih gluposti, nekih sitnih stresova i da se pre zaljubi u svoj život, u svoju viziju, u svoj put, da zna ko je, da zna gde ide i tako dalje. I ako ne zna, da kaže ovo je normalno. Ja sam neki klinac ili nisam klinac, ali saznaću. Znači da ima taj neki stav i ja to sad pričam ljudima, ko se zakači, zakači. Neko me pomaže, imam tamo dosta poruka, super je ovo što si rekao, našao sam se, nešto me poguralo, motivisalo. Jednog čovjeka da promenim, ja mogu gore da odem sa osmehom na lice. Ne, ja moram da se bacim, naravno. Naravno, da. Bacio sam ti. Da, ti si mene nesmetno bacio. Vidi ovako. Koliko prvo mi reci ljudi znaš koji su učili na tuđim greškama? Jako, jako malo. A koji nisu napravili posle
opet svoje greške. Da, vikarijsko iskustvo. Posle 25. psihologija kaže, evo da ti upravo si. Posle 25. ali mi uglavnom većinu gluposti napravimo do 25. Tako je. Tako da ti neke stvari jednostavno ne možeš izbeći. Znači ti mene da naučiš sad, ok, Mišo, ideš sad ovim putem, tamo ćeš zapeti, pazi, preskoči to, pa onda ideš levo, pa vidi. Ja dok slušam te tvoje instrukcije i dok idem ka tome, ja ću doći do određene destinacije, čim ti meni prestaneš da govoriš, ja ću dok od prve sledeće krivine pasti. Jasno. Život je nepredvidiv. Život je nepredvidiv. Ne, jer je neminovno da padneš negde. A te kad sam padnem, ću znati da vidim, jer onda ne slušaš. To ti isto kao kad ideš, na primer, neko ti da instrukcije kako da dođeš do nekog mesta i ti upališ navigaciju. I dok te navigacija vodi, ti nikad taj put nećeš zapamtiti. Ja ga nikad ne zapamtim. Ti meni kažeš adresu, evo, kod Nikole sam bio 30 puta u Beču, u centru, u onom. Ja sam, da mi kažeš sad u Bodista, ne bih ubao nikada. A da sam prvi put sam išao, gledao, pito, gledao puto, kada se znaš, došao toga, uve bi znao da povodim taj stan. E, ali gledaj, znaš šta, to si skroz u pravu, ali ono što je moja filozofija je da ih naoružam alatima, da im dam dobra kola, da idu na navigaciji i tako dalje, a ne da ih usmeravam gde da idu, to je velika greška. Oni moraju sami da udare glavom u zid i da skrenu pogrešno. Ali vidi, sad si ti upravo došao na ono prvo što smo rekli. Da, ali gledaj, slušaj, ovo sad. Znači, ako im naoružam alatima, evo, recimo, kažem ovako klincima, e, ljudi, izgubili smo energetsku komunikaciju. Kako pas dođe kod nekog čoveka između nas 60? Kako beba prestane da plače? Energetska komunikacija, to svi imamo u sebi. Izgubili smo. Vraća se pitanjem kao unutra. Znači, kako, koje ti je vibe sad u sobi? Kako se osjećaš razgovor s tim čovekom? Da ti je sad mirna energija ili nije? Sa pitanjima unutrašnjim, koje ti učiš te klince, samo to je jedna moć. Ima ih 100 alata. Smiri se, diši kroz disanje, dođe ti neka stresna situacija, ego kontroliš i znaš šta je ego. Može da bude najveći pokretač, najveći je neprijatelj. U takvim situacijama, sad puta 100 primjera, oni imaju alate ili dobra kola. Oni će svakako da lupe tamo u zid, ali kad lupe u zid, oni će kažu, umjesto da padnu 6 mjeseci u depru, u tamu, oni će kažu, posle mjesec dana, e, dosta sam bio ovde, ok, šta mogu da radim za sebe, kako se dobro osjećam, aha, ok, idem tamo, kupim neke nove patike, dobro, pišem neki dnevnik, neko je tamo nešto rekao, dnevnik, op, evo me, već sam bolji, produktivan znači dopamin, ajde sad krenem treniram, zovem Mišu Bačula, naučim neku novu vištinu, fokuseri, jebote, sad se već osjećam, evo me, posle 2 mjeseca sam stari. A ti opet pričaš o drugim stvarima. Darko je možda primjer za to. Darko je... Ali, izvini sad, ali on sad priča o izlasku situacije, ne da. Prevenciji. Znači, ti si počeo razgovor sa prevencijom. Da. Priča o izlasku. Znači, to je, ne, ja hoću samo da ljude naoružam alatima. Oni će, život je užasan, što bi rekao jedan psiholog. Život je suffering, Jordan Peterson. Užasan, patnja. Nije on jedini koji to tako vidi. Ivo Andrić je smatra da život patnja i Buda u kraju. Ali u isto vreme... Vjerovatno i Vasilj. Da, ali u isto vreme je fenomenal. A da je Darko, teo ti se nešto da kažeš o ovoj fazi izlaska, da si ti zapravo živi primer koji ide sa tim koracima, koji je također se posvetio sa sportu, zdravom životu. Morao si da doživiš sranje, možeš i da se radi. Pa, nažalost, ja sam doživio sranje ozbiljno. Da, nisi mogao da suđiti Čale, pričao ceo život. Meni su ceo život svi živi pričali. Znači, bukvalno samo pričaju, mislim, do neka se vodi računa. Onda, kad to prestalo, onda sam ja počeo sam da ne razmišljam i bukvalno, pa tu sam pao. Vidi, ja mislim da postoji tipa 2% ljudi na svetu koji mogu da slušaju i mogu da razmišljaju, ali toliko je distrakcije. Evo, ja gledam moj život, na primjer, koliko, razumeš, ja stvari radim odjednom i koliko moram i na koliko moram skoncentrišem stvari. I meni kad dođe situacija, kad mi dođe problem, ja sada, znaš, da mi neko kaže, ej, sad diši, pa ovo, pa ono, ja dok se toga svega setim, ta situacija već mene udari u glavu. Razumeš, znaš, ja ne mogu toliko brzo da izađem iz ovog svesti, da uđem u drugu svest da bi mogu da preventujem to. Kapiram. Ali to se vežba, to se trenira. Znam, ali nekad jednostavno je previše brzo se odvijaju stvari. Sve jasno. Neke ne možeš da izbiriš. Ne možeš da izbiriš. Ali jednu kad možeš, već si isplatio rad. To je super. I ja uvijek kažem, jednog lika. Ono što je meni sad zanimljivo, imam baš trenutnu situaciju na profilu. Pitao me Milan Strongman Jovanović kad sam bio u Nišu, 3 savjeta za klince. Za mene sa 17, 18, 19 godina. I rekao sam tamo šta sam rekao. Uglavnom, napravio sam story i rekao ljudima, ja sam dao 3 savjeta. Ako neko ima nešto da kaže, proživio neku životnu priču, da savjetuje, sad imate šansu da ostavite komentar kod mene. Ljudi su napisali fenomenalne savjete. I onda sam rekao, a vi sad mladi, pročitajte to.
Ne očekujem. Ja u vašim godinama ne bi pročito ništa. Ali to sam ja. Možda ima tamo jedan. Da. Jedan. A ima jedan. Siguran sam da ima jedan. Lik ili devojka koji će pročitati to. Skupilo se nas 40 i ostavilo životno iskustvo kroz jedan savjet, dva savjeta. Ono što bi sebi volao da kaže sa 17-18 godina. To ja da sam pročito sa 18 godina. Bilo bi malo drugačije za 2%, ali opet bi bilo drugačije. Isto bi razbio glavu. Ali možda me ta veza ne bi koštala toliko. Možda me ta tragedija ne bi koštala toliko. Možda bi, ne znam ni ja šta, uradio sa sportom drugačije. Možda bi više uživao. Da, ali to si uvlažio, da? Da, nešto bi malo bolje uradio. To, ali vidi, ja sam buzga. Ja sam odgovorim na muziku. Razumem? Meni je bilo toliko inteligentnih, normalnih. Razumeš, ljudi su bili oko meni, uvijek su mi davali savjeti iskusni koji su prošli pakao. A ja sam, stvarno imao sam neki filmski put i stvarno sam prolazio neke dosta ekstremne situacije u životu. I da sam malo bio pametniji, mislim da sam malo imao tu moć da mogu da poslušam. Da, da. Ali meni uvijek taj moj ego me vukao, ego me gurao, znaš, uvijek taj što režiš kompleks. Znaš, idemo se dokažem. Ali to je tebi trebalo u ringu. To nemoj da kriviš. Da, jeste, ali kažem, ja sam morao da prođem tu i onda, znaš, nešto, ja kad slušam tebe da ti to pričaš, to je meni super u nekoj fikciji mojoj. Aha. Jer ja gledam kroz svoje oči, kroz svoj primjer. Znači, ne mogu da gledam ja kroz Nikoline oči ili kroz njegove oči, jer ne živim, znaš, niti živim u njegovoj glavi, niti živim u tvojoj glavi. Jer, znaš, ja mogu da shvatim da to neko može da uradi, ali nisam upoznao još takve ljude. Kapiram. A ti znaš da i ti i ja srećem i prolazim nam jako puno ljudi kroz život, kroz sve što radim. Da. I zbog toga mi je to, razumiješ, uvijek mi je to bila tema kako neko može da nauči, znaš, ono, taj koji to nauči, taj pobedio život. Jeste, jeste. Jedan je dovoljno. Ali opet kažem da se stvari previše brzo odvijaju. Evo on, znači u jednom trenutku si bio u auto, desilo se sve i probudio si se ono iz kome. I tek ono... Da, ako se probudio, to je bilo strašno. Ja, ne, znači, ne znaš šta se desilo. Kakav si to bio osjećaj? Šta si ti tu? Ja posle 23 dana kad sam se probudio, kako se zove, ja prvo što sam čuo, nisam mogu oči da otvorim odmah, nego sam samo čuo neke aparate, da ne mogu da dišem, jer sam bio intubiran. I onda kad sam se probudio, kad sam otvorio oči, poplašio sam se, mislio prvo da je san. I onda sam počeo da čupam sve sa sebe i počupao sam sve bronile, sem glavna koja je u glavnoj arteriji, nju nisam mogao da dohvatim. I onda su me tu vezali za krevet. Ja sam dobio napad panike, nisam znao šta se desilo. Jasno, jasno. Odakle ovde, prvo kontav da je san, da me neko zezak, onda što. Jasno. I ako sam bio poplašen, teo sam da ustanem, nisam mogao, sam bio sa polovima, sam rupo, 12 trebara polovljenih. Ovi aparati oko mene, ja ne mogu da vezam za usta, ovo, ja sačuvaj Bože. Jesi osjećao bol? Ne. Zamisli. Ne, da, i noga mi je bila ovako, znam da je bila podignuta ovako nešto na gore na neku dasku i vezana i neki betonski kao te, koji visi kao dole, koji je vuče. Nemam pojma, valjda nisu mogli da me operišu odmah. Pošto imao sam otvoren, čovječ, imao sam prelom butne kosti i kuka i kolena, pa valjda to vuklo, nemam pojma šta. Da, izlačile. Ma da. Ali vjerojatno je kako si se vratio, ti si onda kroz tu tvoju transformaciju... Pa mislim da su mene, to se sveće slagati, tačno mislim da je načelnik bolnice rekao da sam fenomen medicinski. Sad sam preživio. Bukvalno 2% su mi... To mi priča kasnije kad sam se oporavio, sve priča mi na kontroli i kaže mi smo tebi dali 2% šanse da će preživjeti. I niko ne zna kako si ti preživio, bukvalno. Tako da, zahvalio se Bogu. Ali kila izgubio ono u toj transformaciji? Ne, tad sam izgubio tipa 20 kila. Dobro. Ali sam posle povratio 60. Dobro. I sve sad ukupno sad imaš recimo 70 kila. Sad imam 75 kila. Da. A imao sam 180. Pa da li je, znači ti si skoro 100... Ali nisi završio svoj zadatak. Ne, ja sam tek počeo sada. Zato te nije... Ja sam tek počeo, tako je, bravo, to si lepo rekao. Nisi još završio svoj zadatak. Što kaže, moj prijatelj, Janko, ja kažem, kako se ja preživio? Kažem, pa preživio si jer se zadužio sudbinu. E, upravo to, da. Da. Tako da, eto, hvala bilo Bogu, na taj dan se pade sveće uvek i imao sam tu nesreću. I naravno, najteži dan u bolnici bilo kad sam ponovo pao, bilo je na Svetog Petku i... Kada sam preuzeo slavu Svetu Petku da slavim na taj dan. To je moja. Obeležavam inače Đurđevdan. Inače očeva slava je Đurđevdan, a ove Svetu Petku sam isto preuzeo kao još jednu slavu da taj dan mora se obeležiti da se pali sveća. Bravo. E, ali ja moram da se ubacim. Mislim, ja sad njega proučavam i dok treniramo zajedno i gledam kako se ponaša i dok trenira i ovako i onako i dosta nekih stvari. Ja smatram, pošto sam sam izašao iz nekih situacija, sad ja ne pričam o sebi, i ja smatram da neki ljudi jednostavno ne žele da odu. Da neki ljudi jednostavno imaju toliko jaku volju. I da jednostavno, ja na primjer sada kad pomislim, pošto sve u životu što sam prošao, sve što sam pomislio da ne mogu, to sam namjerno uradio i to sam ono iščupo i dokazao sam da mogu. I u njemu sam vidio tu crtu isto i to je ono što sam, neki dan sam napravio jedan post, baš sam citirao tog Vinija Pacijencu kroz to. Ja vidim ja šta god njemu dam da uradim. Ja vidim da on, vidim mu po faci da prolazi kroz ogromnu količinu bola.
a on to radi. I reži, i dere se, i radi. I vidim da uradi, i ne uradi samo koliko sam mu rekao, uradi 2-3 ponavljanja više. Razumeš, i ja sam, odmah sam vidio to, ja sam mu i rekao, samo da istraju i on će pobediti sve. Znači, ljudi sa takvom voljom prođu kroz takve stvari. Ima toga što si rekao da nisam hteo da odem, jer desila se jedna stvar kada sam se probudio iz kome, posle 23 dana, pa posle još par dana posle toga je došla tadašnja moja verenica u bolnicu i koja mi je rekla da je trudna. A bio sam psihički jako pao pre toga, prema što mi je rekla, to baš sam jako bio, osjećao sam se jako nemoćno, bukvalno nepokretan sam ništa, od mene ništa, ode rupa na aparatima, izbušen ceo. I onda sam rekao sebi, pa ja, meni nije vreme, brate, ja moram se boriti, ja ću dobiti dete, ja moram se boriti. A imam dete još jedno i pre toga, tako da nisam više ja bitan, ja sam bitan toj deci i treba da se izborim. Ali ja to vidim u tebi. Da, tako sam, borac, volim. Jeste. Pa imaš dvoje dece, Lorena je starija. Lorena je starija, da. U ovoj priči si pričao o Alekseju, koji je bio na putu. To je nešto slično sve što imamo ti i ja. Ja sam se razveo od te moje bivše žene kad je moja ćerka Luna imala 2 godine. Imao sam užasan strah. I možda čak još mnogo goru situaciju nego ti, zato što je ta moja bivša supruga bila Brazilka. Ja sam kontao, nisam jednostavno mogu više živim s njom, i kontao sam tog momenta kad se mi razvedemo, a moram da se razvedem jer ne mogu da izdržim, ona će da spakuje biće koje volim najviše na svetu, moju ćerku Lunu, i da odvede u Brazil, druže, i neću je više nikad u životu videti. I sad, eto tako, kroz intervjue koje sam slušao o tebi, čuo sam da tu sad imaš relativno dobar odnos, ali ipak tvoja deca ne odrastaju uz tebe, nego tako, su u Beogradu. Ne ražu samo mi, ne bude se sa mnom, ali znaš kako, ja uvek gledam, sada vraćamo tu ko je kriv, ko nije, šta već, kako, to je jednostavno život je tako namislio da tako mora da bude i sad ko zna zašto to sve dobro. Jasno. Ali uvek verujem u to, kako se zove, da će sve doći na svoje, da će se kockice poklopiti kad tad. Jer od prošlosti nemamo ništa nego u budućnosti. Evo, ja mogu da te utišim. Budućnost možda promeniš, prošlost ne možeš. Ja mogu da te utišim, možda moja ćerka Luna ima 24 godine, sad trenutno studira u Brazilu i radi i master tamo i ponovo još jedan novi fakultet i očekujemo, eto, 4. jula će doći u Novi Sad, obožava Novi Sad, obožava Srbiju. Znači, pravimo žurku. Da, apsolutno. Top. Apsolutno, pravimo veliku žurecu. Pevamo zajedno. I da ti kažem iskreno, imamo fenomenalan odnos. Uspio sam i pored toga što, kako sam kažeš, nisam se najčešće budio pored nje, uspio sam da postanemo super, da imamo jedan fenomenalan odnos otac-ćerka, drugar, drugarica i na 100 nekih možda drugih nivoa. Tako da mi je to bilo onako nekako, znaš, kad sam slušao tu tvoju priču i tu tvoju sudbinu, znaš, onako čovjek kad se negde prepozna, to ga onako malo ga dirne. Nemanja, spomenuo si Milana Strongmana Jovanovića i to sam pogledao da si bio kod njega u Nišu. Milan Strongman je inače bio gost u, ja mislim, 8. Nikola Radinvej podcastu, bio je moj gost u Beču i bio je moj gost u onom studiju, u Onomad. Mnogo jedan zanimljiv i zabavan tip. Bajča je prva liga, stvarno. I uživao sam ta 3 dana kada mi je bio gost u Beču, moram da kažem. I rekao je, on te u stvari, video sam da je imao jasan koncept na nekih par tema na koje hoće da te malo propita. Jedna što mi je bila jako zanimljiva je bila, to su muško-ženski odnosi. I Strongman je rekao, moram da ga citiram, jednu jako smešnu meni stvar. Kaže, žena mora da zna, kaže, da mesi pitu i da mazi kitu. I to je dosta, kaže, za muškarca. On je, kaže, stalno nešto komplikuje. Da, kroz rimove bacio. Da, sad jednom je ispalo, znaš, ti si bio isto u nekoj emisiji, koliko sam shvatio, gde je viralno postao neki klip gde si pričao o muško-ženskim odnosima. I to je sad za ovako jedan podcast. Sad ljudi će misliti, aha, okej, sad su malo prvo mračili sa nekim temama ovih prvih pola sata, mada ja ne mislim da su mračili, mislim da su ove teme kojih smo se dotakli na početku i tekako važno i da čak uopšte nisu... Poučne. Jako je poučne. I poučne. Da mnogo ljudi moće da se nađe. Nisu čak i mračne, znaš. Ovaj kanal gledaju ljudi koji su i dosta mlađi, čak i od vas, a kamoli od mene, a tek kamoli od Niše. Zanimljivo da čuju tako nekim iskustvima koja možda se ne čuju često u medijima.
Ajde da pređemo sad na muško-ženske odnose. Šta je tebi tu poenta, a posle me zanima... Svi ne mogu da reći što vam razumio. A ovo vatre, oče, da? Ovo slušam. Rekao mi je Nemanja da moram da naučim slušam. Poenta je bila ovaj, što su mene doveli u emisiju, drugarica moja dobila termin, svoju emisiju. I ovaj, i onako na 60 sekundi od uključenja uživo mi rekla, ja tebe nisam zvala da pričam o fitnessu. Pa je rekao, dobro, koja je tema? Pa kaže, muško-ženski odnos, imala sam, ne znam, psihologa koji je žensko, naravno, imala sam pedagog koji je žensko, naravno, niko, nijedan muškarac mi nije pričao. I sad ja tu zatvorio se, meni nezgodno pričam, mislim, imam ja svašta da kažem. Ali ovaj, ona me kroz pitanje, pa ajde reci mi, ajde, pa šta ajde, sad reci mi neki tvoj primer. Ja kad sam se otvorio, onda sam poseo po svima. Ja bio sam pravičan, ja sam pravičan lik. Ja kažem šta jeste i za jednu i za drugu stranu. Ne, ja ne zauzimam strane. I ono što je meni izuzetno zanimljivo, ja sam izjavio posle cele te emisije, rekao ja se selim u Brazil, jer ja više ženu neću naći ovde, znači ovo sam, završio sam karijeru. Međutim, to je toliko komentara od žena bilo u pravu si. To je neverovatno. Šta je poenta svega toga? Zašto su one rekli da si ti u pravu? Šta je, gde si ih pogodio? Zašto je prekoč da bio iskren? Ne to, nego rekao sam da je problem što malo žena zna šta hoće, jako su u problemu sa hormonima i disbalans, menja im se raspoloženje, prema raspoloženju se menjaju želje, sa željama se menjaju zahtevi i to je konstantno jedna turbulencija osjećaja gde su mnogo dinamičnije nego muškarci. To je jedan problem što mi muškarci recimo ne shvatamo. Ono što je ovaj, mi tražimo je nešto što je stabilno. Ako hoćeš da ideš, se boriš sa drugim lavovima, što žena naravno očekuje, da ideš tamo da si moćan, jer naravno to žene vole. Mi moramo mnogo toga da radimo na sebi. Moramo ti da si moćan, ti moraš da budeš dobar komunikator, moraš da budeš uspešan, moraš da budeš preduzet, moraš da budeš jak, moraš da budeš lep, moraš da budeš šarmantan, moraš da zavodiš sve, ali opet da si njen i tako dalje. A od žena se u 21. veku očekuje, nisu one krive, to je socijalno, to je društvo nametnulo, da budu lepe. I to je skoro kraj priče. Čast izuzetcima fantastičnih žena ima, mnogo boljih od mene, od svih nas ovde. Ali mnoge žene su naviknute, to je vaspitane, da se takmiče, da budu lepe. I tu kraj priče stoji u njihovom radu na sebi. I to je ono što sam rekao i što stojim iza toga. I što sam, kad me pitala Tanja, novinarka, pozdravljamo i nju, šta žena treba da ima, ja sam rekao da žena treba da bude retka ptica. Kako misliš retka ptica? Pa, retka. Znači da ne prati trendove, to je sad jako lako. Sad je jako lako biti poseban. Zašto? Zato što je kolektivna svest najjača ikada, u 21. veku. Krdo je najjačeg mentaliteta ikad. Svi su se uklopili. Svi, a kad pričamo o fizičkom izgledu, pa sve su žene slične. Ja ne mogu sad da kažem da sve su iste. Ja ne mogu sad da prepoznam nekad. Marija, Ana je. Pa do sad imaju isto hirurga, idu isto teretanu. Pa ima, mislim ima, da. Imaju isti program treninga. Ali ajde da ne ostanemo na tom površinskom izgledu. Nego generalno, iste interesovanja, iste hobi, iste navike životne, isto nemanje znanja o životu. Što pričaju, brate. Znaš, nego ono kao, ajde da me spasi neko. Čekaj, li, ne misliš da će oni to možda da kažu i za nas? Znaš zašto? Što ti ovako argumentujem. Recimo, ovaj naš podcast po onim algoritmima prati 95% muškaraca. Dobro. Razumeš? I to je to. Čak i Joe Rogana prati preko 90% njegove publike su muškarci. Najgledaniji podcast na svetu i najslušaniji. Opet onda imaš one ženske emisije koje mi nikad u životu nećemo sesti da pogledamo, jer tako je, nas apsolutno ne zanima kad tamo 3-4 neke voditeljice nešto razgovaraju o nečemu, nećemo im čak ni dati šansu, tako one nama ne daju šansu. I možda se zbog toga sve više i više udaljujemo sa tim interesovanjima. Možda bi trebali da sedemo da poslušamo te ženske emisije pa da je malo više dopale njima. Pa meni je to jedna nova zamka. Pa nije zamka, već kada... Ja uvek bavim ti me. Znaš kako? Ja volim da slušam njima. Žene. Da. Ja volim i onda sam iznenađen. Znaš, meni dosta žena kaže stvarno onu rečenicu ja ne znam šta hoću. Ja to kad čujem, prvo mi je bio strah, izuzetar, kako ne zna čovječ, pa... Znaš ono kako će me neka žena izabrati. A to je jako redko koja žena hoće da kaže uopšte i da prizna to. Da. Jako redko koja će da... Jasno. I ovaj, onda sam počeo se bavim, ja volim da se bavim, ja sam čovjek sa milijon interesovanja. Ja volim da se bavim i ženskim mozgom i tako dalje, čitam psihologiju i muško-ženskih odnosa i tako dalje. I ono što sam
jako pravičan. Mi muškarci imamo milion grešaka. Mi smo ti koji isto pravimo sranje isto kao i devojke i tako dalje. Tako da ono što svi treba da osveste je da treba da slušaju druge, da otvoreno pričamo jednom. I to je jako lepo. Mislim, to je meni suština stvari. Da se otvoreno popriča. Znaš, muškarci su ovakvi. Ok, čekaj, šta ja tu mogu da promenim? Ja sam taj lik. Čekaj, ako volim neku devojku, šta ja tu mogu da promenim? Ne, okej. Vidiš, evo ja se ne slažem s tobom. Znam. Čim počneš da menjaš nekog... Ne. To je sebe. I sebe i nekog. To osjećam na propast. Ne, znam. Evo, ja ću ti reći ovako sada, vidi, svi smo imali neke iskustva života i svi smo prošli kroz neko, ali žene dobro znaju šta hoće. Žene neće nekog ko ne zna šta hoće. To je ono što one znaju. Zanimljivo. Svaka žena želi da ima alfu. I svaka žena će pasti na alfu. Svaka žena želi muškarca koji zna šta hoće. Ona možda ne zna šta hoće, ali ona zna da hoće da ima muškarca koji zna ko je, koji zna šta je, koji zna gde ide i koji može kad ona stane da ne zna gde će, da ju uhvati za ruku i da je povuče za sobom. Mm-hmm. To tvrdim. 300%. I da, za fizički izgled. To nije sad trend, to je bio trend od uvek. To je od uvek bio, vidi. Uvek su se muškarci okretali za dobrim dupetom i za lepim sisama. Izvinimo, i za lepim licem. Ajde, molim te, sad ne. Ne, vidi, ko to kaže drugačije, taj laže. Da ima samo drugačiji ukus. Razumeš, znači, ono, prvi naš kontakt je fizički izgled. To je ono prvo na čega idemo i na čega padnemo. Kasnije, kad ti upoznaš tu osobu, ako ti se svide ostale njene osobine, onda se zaljubljuješ, zavoliš, praviš vezu, brak, bla, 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 bla. Znaš za koju sam ja filozofiju, kod muške i ženske odnose, koji se odnosi i na žene i za muškarce? Uvek pitanje ka sebi, ok, ja volim takve i takve devojke da budu harizmatične, lepe, da budu uspešne, da budu ambiciozne, da se ponašaju dobro i da su zgodne i da... ali onda moram da pokrenem prst na sebe i da kažem, šta sam ja od toga? Šta ja doprinosim na taj stol? Isto to ženama, isto kad se obrne. Znači, ja hoću muškarca, kao što je Miša rekao, alfa, moćan, da zna šta hoće, da udari ovde, da ide tom pravcom, da me povede i vamo tamo. Dobro, a šta ti za uzvrat nudiš od tvojih alata, od tvojih kvaliteta? Lepa si, dobro, okej, super. To je to. Ima dosta lepih devojka. I, pa, znam da kup... Dobro, okej, ajmo dalje. Mislim, razumeš? Zbog toga Nemanja svako od nas ima svoj par. No. Evo vidi, ja sam iz iskustva neko, ja sam 10 godina u sretnom braku. Možda sam imao dve svađe sa mojim suprugom. Ali zašto? U svim prethodnim vezama sam uvek se trudio da promenim nešto oko sebe kako bi se toj osobi više svideo. A onda ti dođe period krize, dođe ti period nekog haosa, znaš, u životu kad ti ne možeš da se pretvaraš i kad ne želiš da se pretvaraš i kad želiš jedno da se posvađaš i da budeš to što jesi. I onda ono kao, pa to nisi ti, pa ti se nisi tako predstavio, ko je ovo? I onda nastane haos. Tajna nekog mog uspješnog braka je to što sam od početka, sam išao bukvalno da ubodem to što ja jesam. Znači, da ubodem to što jesam. Znači, ono, ako ću da se okrenem, ako ću da komentarišem drugo žensko dupe, komentarišat ću pred njom i pored nje. I da ona zna da sam to ja. Ako ću da uradim bilo što uradiću, da ona zna ko sam ja zaista. Da se ne iznenadi. A druga stvar koja je jako bitna, a što većina muškaraca pogreši, što oni nađu prelepu ženu koja svetli, koja kad uđe u neku prostoriju, svi se okrenu za nju, koja zna i da se obuče i provokativno, jako je onakva, i izbalave za njom i to ono što je privuče kod nje, dobiju je i onda je zatvore u kutiju. Obukuje kao ninđe, zatvore od sveta, zatvore kući. E tu nastaje haos. I ubiju sve što su oni vidjeli lepo u njoj i onda jednostavno izgubi interesovanje za tu osobu i onda idu dalje. Ostavi je da svetli, znači ono radi na tom njenom sjaju i simbioza će uvijek biti tu. Što bi ja rekao uvijek kad pričam tako sa devojkama, drugovima, pa su se razočarali u neku vezu zato što je ta osoba takva, je to uradila. Ja kažem, čekaj polako je. Koliko si ti imao period da upoznaš tu osobu? Da vidiš te neke crvene zastave? Ti si tu neku torbicu kupio. I sad bi ti odjednom da menješ cipzar, ne sviđa ti se ovaj džep, ne sviđa ti se kako stoji na ovom ramenu i tako dalje. Znači, to
se radi pre nego što kupiš tu torbicu. Naravno da se svi menjamo, naravno smo dinamični, ali ti moraš da prihvatiš to sve. I ono što ljudi ono, su zaslepljeni, vide samo dobre strane, zato što nisu realni. I ja o tome pričam stalno. Znači, ti kad imaš introspekciju i kad imaš samo posmatranje, ti postaješ realan prema svetu. Dobiješ treću percepciju. Prva percepcija je moja percepcija, ja, ego. Druga percepcija je percepcija sagovornika. Treća percepcija je univerzalna istina. Ti kad si samo, kad se samo posmatraš, kad znaš ko si, šta si, koje su tvoje mogućnosti, koje su tvoje mane, koje su tvoji nedostaci, gde si u nedostacima, ljubav ta, ne ide nešto, preduzetništvo, šta god je. Ti kad to znaš, ti možeš da imaš bistriju sliku i ka svetu, i ka partneru, i ka sebi, i tako dalje. E to očekuje se i od te druge strane, kad se te dve osobe nađu sa realnom slikom, ok, ono što ljudi kažu, e, vidi, imao tu manu, ne znam, ja, ono, šepa na levu nogu ili otkud znam šta, i kad ti kažeš, me je to simpatično, ili ja mogu s tim, i tako dalje, e, to je prava stvar. Znači, da ti se dopadnu njene mane ili njegove. Da ti se dopadnu njene ili... Da prihvatiš to, da prihvatiš to kako jeste, da. Da. Ne možeš da sve, ali ako si neutralan sa tim, zato što ja uvek ljudima kažem, meni je, ja kad nekog, ono, drug mi dovede neku devojku, sad upoznajemo se, i sad bude neki incident i on kaže, viš, to mi smeta. E, rekao, evo ovako, jesi ti spreman za godinu dana to da ti smeta puta 10, a za 5 godina puta 100? To će samo da se povećava. Kaže on, nisam spreman. Već me sad nervira. Ja već vidim kako će vam Miša i ja funkcionisati kao domaćini. Biće ono good cup, bad cup. Što je fenomenalno. Miša će biti ovaj koji će da poliva po gostima. Ne slažem se. I slažem se, sviđa se. Ali koja je univerzalna istina? Negde između. Između. Ja smatram da svako ima svoju istinu i da nikog ne treba osuđivati zbog toga. Ja, apsolutno ne treba osuđivati. Univerzalna istina. Kako može biti univerzalna istina? Ja mislim da to ne može da postoji. Znači moja i tvoja istina ne može biti ista. Znači, ti imaš svoj način gledanja i koji je to, ja to poštujem. Savaš, ja ne želim to da promenim. Da. Ja želim samo ti iznesem moju istinu. Znači, univerzalna istina bi bilo da svi mi delimo jedno isto. A to ja mislim da ne može da se dogodi. Mislim da bi se svet raspao kad bi to postojalo. Može da bude nešto najbliže istine, znaš, ne može bude istina. Istina je subjektivna stvar, istina je formirao... Može da bude univerzalni stav. Može da bude univerzalni stav. Da. Sad smo ono skrenuli sa teme muškarci i žene. Da. Ali nismo krenuli. Pa dobro, sad smo krenuli već ono kao neku univerzalnu istinu. Pa ne, ali pričamo univerzalnu istinu u odnosu. To je jako bitno, mnogo drugačije od ostale istine. Razumeš, univerzalnu istinu u odnosu. Znaš šta sam još, evo muško-ženski odnosi, pa da u toj emisiji što sam izjavio da je moja ocena. Kada mi neko, evo, dosta me ljudi tako pitaju za savete i svašta nešto. Postao sam, što ti kažeš, life guru. I sad, upoznaj me neku par, ja jednu stvar samo gledam. Koliko imam, ako imam pola sata vremena da upoznam, prvo uopšte ne gledam tu devojku, ja nju ne poznajem. Poznajem mog prijatelja. I onda gledam kako ta devojka utiče na njega. Ako je on bolji, energija mu je bolji, nasmejaniji, otvoreniji, opušteniji, preduzetniji, više brižan, u zagradi, da sve zaokružim, bolji čovek, ta osoba je za njega. Yes, ako je on napet, ako je on manje prijatelj, ako ima manje ako vremena pretvara. Za sve, ako se pretvara, ako to nije on, kraj. Ako se pretvara, to je kraj. I to je moja jedina ocena. Ja apsolutno nisam ni psihoterapeut, ni ovaj, ona, nego to je nešto što je moje iskustvo reklo do sad. Znači, ako se neko što Miša kaže pretvara, ako nije svoj, to će biti sve gore i gore i gore. Ali ako je on leti zbog te osobe, ako je motivisaniji u životu i tako dalje, e onda druga stvar gledam kakva je ona zbog njega. Ako i ona isto ima aspekt zbog njega i ako je to, ja onda kažem isto jedno s drugim. Ma to je sve okej, ali ja mislim da je Darko nabu ipak u srce stvari kad je rekao možda bi mi trebali da počnemo gledamo te emisije. Sećam se jedna moja bivša devojka mi jednom rekla muškarci su totalni debili pošto ne gledaju Seksi grad. Seks and the City. Ja sam to gledao sa mojom devojkom. To je serija koju ja, na primjer, tu seriju znam godinama. I svi živi pominju i ono, i ja sam ono Seksi grad, gde ću ja to da gledam. I čoveče, meni Barbara ovaj kao, šta je gledaš to Seksi grad? Ja, izašao Seksi grad, izašao. Koja da gledam? Ima, vidalo bi se čoveče. Pa ne samo što se svidelo. Koliko čovek možda nauči malo o ženama tu. E, bravo, to je ona rekla, to si ti provalio, razumeš? Da. To je upravo ona meni rekla, vi bre niste svesni, razumeš to, kad gledate, razumeš, provalit ćete fore, razumeš, maznut ćeš bilo glubiju.
Savu, yes. Razumeš, na taj yes. fazon. Yes. Znaš, ako malo uđemo u njihov svet, isto kao što i one, znaš, sad kad ti dođete neka ženska sa one provale, u ovom podcastu mi pričamo, znaš, o nekim ratnicima, o MMA-u, o sportu. O piti nekoj, o piti. Ti razumeš, one kad bi to gledale, ovaj moj podcast, žene bile bolje skeniraju muškarce nego mi njih. Zato što su jednostavniji ljudi. Tako je, ona te skenira odmah od početka, a mi tek posle. Mi prvo što idemo vidimo guza, sise. To prvo vidimo, a one odmah prvo skeniraju sve, a tek on. Tačno. Ej, ajde ovako, da pređemo sad na jednu temu za koju sam mislio da nikada o tome neću razgovarati u Nikola Radin Way podcastu, a to je narodna muzika. Što samo govori koliki sam ja zapravo licemer. Jer, apsolutno... Ovo je dobro bilo. Ne, apsolutno, gledaj, recimo, Dare trenira sad ovde u Roninu i tu Miša praši uglavnom Iron Maiden, Metalliku i tako dalje, Disturbed. Ja, naravno, to svesrdno podržavam jer obožavam tu muziku i u jednom momentu mi je Darko pre nekoliko dana rekao kao, brate, obožavam ja heavy metal, jesi lud, razumeš, obožavam Maidene. Metallica sve. To je sve super, to mogu da razumem, ali šta mi je teže da razumem je da ja 1. januara ove godine gledam film Toma i plačem, brate, ceo film ko ljuta godina i pevam. I recimo kad čujem, pazi, ja koji sam stvarno ono roker od rođenja. Ni ne znam da znaš pesmu. Ni ne znam da znam pesme. Pazi, kad čujem Jay-a, razumeš neke pesme, ja se istopim. I to je, znaš, ono naše malo licemirno, znaš, kao mi ne volimo mi tu muziku, brate, malo, radi te Balkan se dobije. Radi te Balkan u tebi. Da popimo, brate, nema piva, razumeš, kreće ludi. Nema, ne postoji. E, sad me zanima samo jedna stvar, pošto sad imamo ovde jednog poznatog našeg pevača. Interesuje me tvoje mišljenje o tom filmu Dragana Bjelogrlića, Toma. Kako ti se to, ja sam gledao tri puta i tri puta sam plakao. E sad, ja sam ga doživeo, u većini filma sam sebe vidio. Ja sam jako mlad generalno, ali sam već 15 godina u kafani. Tako da mnogo stvari u filmu i mnogo dešavanja ima gdje sam sebe pronašao. Dosta grešaka svojih koje sam vidio tamo i nekako baš pronalazim se u tome. I od nesreće i od, ja jedino što nisam kockao nikad, recimo je to. Ali ceo taj estradni svet i to, ja sam odjednom sam samo postao poznat preko noći, bukvalno. I bukvalno se život okrenuo za 360 stepeni, bukvalno katastrofa. I sve ti je odjednom dostupno, ljudi oko tebe, novi stan, lova, putovanja, tamo, vamo. Bukvalno svi te tapšu po ramenu i misliš da si Bog, poleteo si. Ja uvek kažem, ne postoji osoba, ta osoba koja kaže da ga slava i pare ne udare u glavu, to je jedna velika laž i ja to ne podržavam. Svakog opali slava u glavu, znači nekog samo dugo drži, nekog popusti odmah, nekog se spusti na zemlju. I mene, znači puklo je, opalilo me tek tako, znači verujem mi na početku. Ali ja sam imao ko da me povuče pozadnje. Moj otac je bio uz mene uvek. I moj otac je tako je mene vukao, nećeš, alo, spusti se na ovom glavu. Prvenom si poletao. Da. Tako da, bitno da imaš nekog ko će te posaditi. Da, znaš što je meni isto, recimo, ne znam kako se ti nosiš sa time, ali u Srbiji postoji strašno puno tih tabloida ili tabloidnih televizijskih emisija i tako dalje. Sad, ti tabloidi, brate, oni su tebe, pošteno su te... Oni mene gaze, ja kažem uvijek, vidi, ja što se više... Kako ne opirem se, ne opirem se, ja sam ceo život begao od novina i od svega, a ja što više begam, oni, kako se zove, sve više me jure i sve više pišu na svoju ruku nešto, ali nešto rekao, ja sam naučio da ne može da me povrede neko ko mi nije bitan u životu. Tako da se uopšte ne obaziram, ja kažem, to je njihov posao, mora to da rade, a nažalost se živimo u takvoj državi gde se ljudi hrane tuđim problemima i uživaju i hrane svoju sujetu i svoje probleme hrane tako što čitaju loše stvari o drugima. Da li prosto je neverovatno u svim mogućim novinama ti... Ne možeš da pogledamo neka... Stanislava iz Gregurevaca koja je napisala komentar na moju sliku u novinama kao ova ti je bolja, ova ti nije, nisi trebao tako, vidite, nisi napisala, ne bi znao, izvini, molim te. Tako da nebitne osobe ne mogu da sitne duše, ne mogu da me povrede, jednostavno smatram da to svako ima pravo na svoje mišljenje, na svoj život. Ali treba proći kroz to, ja garantujem u početku da te kidalo. Mene kidalo duže, ali ja sam toliko oguglao na to da samo ne smijem. Znači, moj osmeh je, moj najveći oružje je moj osmeh, ne znaš, ti me ne možeš da porediš, ja ću samo nasmijati.
jeste. Ja ću te i pući šamar tako što će nas smijati. A nešto izvređati, nešto se spustiti na taj nivo da budem kao ti. To je najbolje oružje protiv njih. Osmeh, osmeh samo. Ja sam ti pukao šamar samo kad sam se nasmeo. Jeste, da prihvatiš da se ne obaziraš i da jednostavno... Ne, možda, pored nekome ne znači u životu kome nije bitan. Pa, poštujem vaše mišljenje, želim vam sve najbolje. Ćao. Evo vam živ primjer. Ja i Barbara pre neki dan šetamo, živimo tu na Detaljinari Novoj i prošetali smo do jednog lokala tu da pojedemo nešto i sad, pazim, šetamo. I pravo na nas ide baba. I gledaj, 5-6, neće se pomeriti, mi se pomeramo, ona ka nama. I staje ovako i gao, a, prepoznao sam se, jeste tučete? A, rekao, nije, rekao, gospođo, to novine piše, tučete se, znam ja. Rekao, gospođi, jebi ga, izvinite, neću više. Staću se, ono, znaš. Ona zna, ne, znam ja, dobro, gospođo, izvinite, neću više, tučao se, možda. Ali prizadite se tučete. Ne tučemo se jednom kod vrati, ne tučemo se. Zato sam došao kod te... Zato sam došao kod te. Znaš, ono, sad mi Darko te prebio, serem si ja u taj tvoj boks. Znaš, ono, kao, neko jebi ga, sad ću morati dobiti batine. Gledalci i slušalci ovog kanala znaju da je moje mišljenje o borilačkom sportu, da je on lekovit u rekreativnom obliku. Imao sam jako puno boraca u ovim podcastima, družim se sa jako puno njih. Na mene lično je i brazilska džiu-džica i kickboks tako uticala da me i mentalno i fizički prosvetlila na neki način. Znam da takvo isto mišljenje ima i fitness ličnost godine u Srbiji Nemanja Milović. A da li si počeo sa ovim treninzima da osjećaš možda da kad treniraš sa Mišom kickboks i tako dalje, da se tu sad nešto menja malo i u tvojoj glavi? Dobio sam nevjerojatno veliku volju. Mislim, ja sam generalno, ja u životu sve što radim, ili radim kako treba ili ne radim. Samo što mi je jako teško natrati na onu stranu da radim kako treba. Mm-hmm. Uvijek, za neke stvari brzo odustanem. Ali ako prelomim na onu stranu da idem do kraja, onda idem do kraja, bukvalno. Tako da, eto, osjetio sam naravno i malo mi je već dalo onako samopouzdanje i to i te kako. I dobio sam volju, samo malo krivo što ne mogu baš non stop da dolazim na treninge jer sam malo i radim i ovo, ali gledam stvarno svaki, tu se više malo ljuti na mene, samo mi javi, dobićeš sutra, ćeš izrokati kao konja, znači dobićeš baterije sutra, kako se zove, tako da dobijam volju naravno i još, ja relativno jako kratko treniram, ali osjećam, znači za nekih 2-3 mjeseca kad se to bude velika promjena, znači tek onda da izgorim od volje, znači tek onda da zagrizim. I ljudi ne kontaju, tu se ne radi se tu o samopouzdanju da ti sad kao se osjećaš možeš nekog da prebiješ gluposti. Ne, ja nisam taj tip, ja nikad nisam volao da se... Nego to je vid samopouzdanja, razumiješ, da ti prošek odigneš glavu, dobiješ neki... Zdravije se osjećam neko i... Jače sam, duhovno sam jače. Apsolutno. Sad, ja nisam tip koji voli nasilje, koji voli da se tuče. Nikad nisam to bio. A Barbaru tučeš sam. Ubio na mene, druže, tučan svoj jedan, stavljaka, ako mene slučite, treba mene obući, druže. Ne bože, ona upiše. E, tuče mi ovako, ja sam samo da mogu se odbrani malo, da me tuče moj stavljiko. Kako se zove, tako da... Da znaš da padaš, učiš da znaš da padaš. Da znam da pobegnem. Da. Nemanja, i slušaj, znaš što mi je bilo zanimljivo, to sad moram da te pitam, zapisao sam sebi to, da ne zaboravim. Kod strongmana isto, evo opet spominjem strongmana, ali to mi je sad nekako sveže, pošto si to bio pre par dana. I onda je nešto tema bila crossfit, bla, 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 ko voli crossfit, ko ne voli crossfit. A ti si u jednom momentu rekao generalno za sport da ga smatraš da je rekreativno super, ne samo crossfit, nego svi sportovi, a da je bavljanje, profesionalno bavljanje sportom katastrofa, tu si reč iskoristio. Vodi u dugoročni invaliditet. I to mi je onako malo zvučalo, ko sada da čujem odjednom neki duh Ljubodraga Ducija Simonovića je sada tu odjednom se našao u Nemanji, čije ja mišljenje u većini slučajeva izuzetno poštujem. Pa me zanima sad šta si sa time mislio, profesionalni sport je katastrofa, da. Rekreativno bavljanje sportom je super. Jer mi sad imamo i klince, imamo i svaštane i decu, imamo i ove mlade ljude koji tu dolaze treniraju i šta je to što tebe tu... Ja kad sam bio... Kod profesionalnog sporta prvenstveno. Rekreativno nam je svima jasno. Evo, to je objasnio Darko.
Znaš šta, ja kad sam bio klinac i kad sam bio sportista, takmičio sam se od 8. godine, ja svake nedelje imam utakmicu. Takmičim se protiv sebe, protiv trenera, protiv saigrača, protiv suparničke ekipe, protiv publike i tako dalje. To je sjajna stvar. Izaziva u tebi svašta. Učiš o sebi, imaš taj ego što da, čekaj, je... Čekaj, to još nije profesionalni sport. To se ne broji u profesionalni sport. To smo svi imali tako. Pa znaš šta, razlika između profesionalnog sporta i tog u trenizima ne postoji. Mi smo te, ja sam trenuo dva puta dnevno kad sam bio klinac. Bio sam izuzetno talentovan klinac, sa 13 godina sam igrao za reprezentaciju, bili smo u Francuskoj, bili smo u Švedskoj. To je profesionalni sport. Dva put dnevno za klinca koji se razvija, to je profesionalni sport. Ja govorim o treningu, ne o takmičenju. Znači, ti ljudi koji igraju drugu srpsku, prvu srpsku i tako dalje, ako zavole taj sport kao što sam ja voleo, oni ga vrlo profesionalno treniraju. E sad što se ne takmiče na tom nivou, to dolazi kasnije, to nema veze s vezom. Uglavnom, kad sam bio u tom profesionalnom sportu, kad sam čuo od Duce Simonovića tu rečenicu, meni to bilo totalno nelogično. Ja sam vaspitan u duhu sporta da je sport nešto najzdravije na svetu. Međutim, onda sam završio DIF, postao sam profesor, imao sam na svom telu dosta nekih iskustava i onda sam shvatio da je profesionalni sport vodi u trajni invaliditet. To je ono, kucamo na vrata zaboravljenih asova. Nikad ne zaboravio situaciju, skupili smo se moja malenkost, Miša Bočulov, kako se zove, Vemić odbojkaš. Kad smo mi krenuli, a to je posle naših karijera, pa mi smo mladi ljudi, ja imam 33 godine. Vemić isto je tu negde moj, možda 2-3 godine stariji. On je bio reprezentativac u odbojci, igrao u Vojvodini. Kad smo mi krenuli da pričamo naše invaliditete, koji su trajni, koji ne može se zalečiti, ja sam bio u fazonu, pa čovječe, ne mogu da verujem. Ovo mi je odumrelo, ne znam, mali prst, boli ga konstantno, hronični bol, bol u ramenu. Miša, da ne nabrajam njegove povrede. Ja ne mogu više da trčim. Meni se hrskavica u kukovima istrošila. Slomljen levi kuk. Bio sam 12 meseci ukupno u gipsu. Profesionalni sport i ja nikad para nisam uzeo sport. I hoću da kažem da ljudi ne prate te karijere, evo sad nekog tenisera, Andy Murray koji je zamenio oba kuka, ili neko, i šta će s njim biti za 10 godina posle karijere? To se ne priča o tom. Svi gledaju mlada tela koje mogu da izdrže i tako dalje. Ono što je profesionalni sport je gladijatori. Kao što Miša kaže, ti se odrekneš zdravlja. Druže, potpisao si da si ti invalid, ne mora da znači. U maloj procentu jesi sigurno. Ali ti si potpisao, žrtvovao si svesno to i ti ideš da se boriš. Niko te to ne pita. Ja sam i pod painkillerima igrao sa slomljenom skočnim zglobom. Svaki put kad je ti imaš neki bol ili povred, tebi mozak motornom kontrolom, evo malo nauke oko ovoga, ti prikopča drugi spoj kontrakcije, nađe način kako da te pokrene. Jer si vamo u deficitu, imaš povredu. Kad se to desi, ti imaš druge šablone kretanja. Sa drugim šablonima kretanja ti izvodiš svoje telo iz osa prirodnih, iz balansa. 10 godina trčanja na traci sa tim poremećenim osama te vodi u invaliditet. Kako? Hronična upala, evo, trošenje hrskavice, povreda, bolovi, koleno. Idemo na jednu ili na drugu stranu. Telo konstantno pravi kompenzacije. A mora da pravi jer ti moraš se takmiči subotu. Niko te ne pita. Tako da, profesionalni sport je odličan. Ako ćete da budete Cristiano Ronaldo, ako ćete da budete borac, ako ćete da budete da se odreknete svega, uspe jedan u mali milion. Ali svi imaju posljedice. Ja to nisam znao. Meni to niko nije rekao. Meni su svi rekli, profesionalni sport, ti si sportista, zdrav čovjek. I onda sam vidio čovječa. I onda sam krenuo s takmičnim crossfitom. Bio sam odličan crossfit. Bio sam svim takmičenjem prvi. Onim prvim godinom u Srbiji crossfit. Međutim, kad sam ja vidio da se meni ponavlja situacija iz košarke, gde ja moram da treniram dva puta dnevno, povraćam na oba puta, znači dva puta dnevno povraćam i sve me boli, telo mi u hroničnoj upali, brže starim, to niko ne zna, oksidativni stres, brže stariš, ćelija se deoba, žrtvo je mnogo, a para dobijem nula. Tamo mi neko stavlja medalju, mene već sa 24-5 godina, mene medalje više ne radi. Nula, još i daješ pare? Još i dajem pare. Mene, ja se izvinjavam, ali medalje me više ne radi.
toliko kao što mi radili 17 godina. Miša, koji isto bio profesionalni sportista, te ne prekida, da. Što znači da se slaže ovog pa ne, puta. Nije baš da se slaže. Slaže se. Ali čekaj, samo da ubacim priču malo, da nije sa ono crno. S druge strane, rekreativni sport. Rekreativni sport. To je, evo, Darko sedi pored tebe, evo, ja sedim pored tebe, imam 52 godine. Tako je. Pijem pivo svaki dan već 35 godina, svaki bogovetni dan. Fizička aktivnost. Ali nisam, fizički sam aktivan i evo, koč, mislim da sam sve bolje i bolje formu. S druge strane, fizička aktivnost. Ja sam deda, realno, mislim, nažalost, moju, ali jebi ga, brate, 52 godine, razumeš to, mislim, više klinac. Ono što je s druge strane, ajde kažem, kontrolisana fizička aktivnost, koja ne vodi u te ekstreme, nego je kontrolisana. Kontrola znači dobro programirana. To ja uvek Miši govorim, dobar program, dobar program. Crossfit je odličan kad je dobar program nedeljni, kad je raspoređeno dobro. Znači, telo ima stres na treningu i ima adaptaciju u odmoru. Kad se to balansira, te dve stvari, fizička aktivnost je put u dugovečnost, put u blagostanje, put u samopouzdanje. Psihološki imamo sve što treba od benefite. Ne treba nam psihoterapija, ne treba nam Zoloft lek, fizička aktivnost je lek. Da ne pričamo o kardiovaskularnim rizicima, koliko se smanjuje, o respiratornim rizicima, o sarkopeniji, dinapeniji, to je usled starenja gubitak mišićne mase, to je veliki problem i za metabolizam i za imunitet i tako dalje. Znači, to je, fizička aktivnost je čaroban lek za sve ovo što sam nabrao. Ali, kad je kontrolisan. A to je onaj rekreativni sport, što sam ja tako definisao. Profesionalni sport nije fizička aktivnost koja je kontrolisana. E, tu je kraj. Tu je kraj. Ja moram te pitati, koji bi ti meni dijagnozu dao, pošto ja 12 godina profesionalno takmičim, a treniram jače nego pre 12 godina? Pa ja treniram isto jače, ali sad znam da sam, da sam pametniji. Pa vidi, sad sam pametniji. Znaš šta je kod mene problem, što ja otkrivam nove metode, da. Ali ih isprobam sve na sebi. Da, da. Razumeš? Ti si dosta veliki ekstrem. Šta? Mi se sad takmičim. Ne mogu se sad, sad sam već mator. Nisam mator ovako, da kažem, fizički sam jači nego što sam bio, ali nemam više taj drive. Zato što imam jako puno drugih stvari kojima se bavim, imam porodicu, imam decu, imam dosta stvari koje mislim. Evo, ja sam moj fanatik bio u svemu i još uvijek sam fanatik. Ali da bi se takmičio, ja bih morao da se svega ovog odreknem, da se zabodem u moju kutiju i da samo o tome razmišljam 24 časa. I jedino tako bi mogao da se takmičio. U pitanje da bi zglobovi i hrskavice mogli to? Ma ne, ja nemam zglobovi ni hrskavice. Da, da, on može. Ja čekam kibernetiku neku da mi zameni zglobove. Da, da. Kolena, jer ja sam konstantno u anormnim bolovima. A to vi klinci ne čuju? To vi klinci, niko im ne pričate? Ja sam konstantno u jezivim bolovima. Zato što sam ja imao preko 30 preloma. A baš zato što sam bio neobrazovan, neuk u tome, imao sam neobrazovane trenere koji nisu vodili računa o nama, koji su nam samo rekli samo što jače, samo što više, samo što gure, ali na koji način? Okej je to. Ja sad vidim da je okej, jer ja guram i rastem i napredujem i ja dobijam neku formu koju nikad nisam imao. Ali onda sam to radio na jako glup način i to me dovelo do svega ovog što imam sam. Ja kažem, svaki dan kažem, je, znači da mogu da vratim vreme i da imam trenere, ko što sad imaju. Ne moram biti ja sebi trener. Bilo koji trener je 10 puta sad obrazovaniji i bolji od najboljeg trenera pre 20 godina. Samo da imam jednog trenera odavde, iz ovog perioda, da me trenira onda. Ali to nikad ne može, znaš, ono, uvek je, naši roditelji su, jao, gdje je moj mozak kad sam bio klinac. Da. Znaš, ono, ja bih ga, to je ono kao neko životno prokletstvo, ironija neka, razumeš, koja nas prati, sve generacije. Kad je gost u Nikola Radinvej podcastu bio Miloš Šarčev, pričali smo o raznoraznim stvarima, ali imam jedan isečak iz tog podcasta gde Miloš, koga pozdravljamo, veliki pozdrav, svi zajedno, svi ga poznajete. Miloš je u tom delu emisije govorio o testosteronu. I to je najgledaniji isečak iz tog podcasta. Ti kao neko koji je totalno u tome. Šta misliš o tome? Šta misliš o hormonalnim terapijama, o kojima je on pričao i koje on podržava i te kako? Da. Pa znaš šta, ja jako podržavam filozofiju Miloša Šarčeva zato što je on, zato se i našao sa Mišom. Oni su podešli na istoj frekvenciji. Oni kažu ovako, ja hoću da budem superheroj. I ja svaki superheroj mora nešto žrtvuje. I zašto ja ne bi imao terapiju hormonsku, što ti kažeš, anaboličke steroide, koji će mene da učine 10 puta sve.
Dobro, ali ti to zove žrtvovanje, znači to je žrtvovanje. To je ozbiljno žrtvovanje. Zašto? Zbog čega? Zato što hormonska terapija, ako je egzogena, šta znači egzogena? Spolješnja. Ona je mnogo dostupnija bioraspoloživije u organizmu i naši testisi prestaju da rade. Nema više sobstvene proizvodnje. Naša proizvodnja ne postoji. I ti postaješ zavisan od igle, od egzogene upotrebe. Jer ti kad s tim prestaneš, imaš, a pogotovo ako si u starijim godinama, imaš ogromne šanse da to više neće da radi kako treba. I ogromne hormonske disbalanse. E sad, imaš dva puta, kako ja to vidim. Ovaj put je kao profesionalni sport. Žrtvovanje. Znači vidi, hoću da budem super heroj. Hoću da kad stisnem ovaj sto, hoću da ga iskrivim. Dobro, ali žrtvovanje, ugaćeš svoje, upotpisao si ugovor za ceo život, ćeš morati da zavisiš od nečega, a ti kažeš, važi, ovako sam potpisao svašta, imam žrtvu i tako dalje. Ako je važi, odgovor. Ja nemam nikakvu dvojbu, to sam rekao i Miši, to sam rekao i Milošu, svaka vam čast. Ali, ako je neki klinac koji nije edukovan o ovome sa što priča i koji misli da će mu to doneti jako dobru stvar, bit će jači od svojih ortaka, bolje će izgledati za plažu, dići će ne 100, nego 120 kila iz benča. I on tamo ode posle 5 godina i ovaj mu doktor kaže, pa vidi, pokretljivost spermatozoida ti je jako slaba. Ono zavisi od ukupnog testosterona, ali ne od ukupnog testosterona u krvi, nego od tvoje proizvodnje. A tvoja proizvodnja posle 5 godina je, pitaj Mišu, je mnogo uvedena u pitanje. To je naravno imao čoveka do čoveka, genetika, i neko bolje podnosi, neko slabije podnosi, ali hoću da kažem ljudima da je to svesna žrtva. Na zapadu je mnogo, jedna velika opcija je TRT. Therapy replacement testosterone. O tome se sad mnogo priča. Ali TRT je potpisivanje ugovora do kraja života. Ne možeš ti da se makneš toga posle 10 godina. Pa šta ćeš onda? Životne dobi, na primjer, Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger i tako dalje, oni ljudi to sebi ubrizgavaju, tako kako tako ja je. Znam. Tako je, i to do kraja života. Ne. Jer, ako prestanu, ne radi se niđo samo o mišićima. Testosteron ima ozbiljen hormon koji je drive, znači životni pokretač. Nisi umoran, nisi... Ako si low testosteron, nemaš motivaciju u životu. Nisi preduzetan, nisi alfa. Nećeš da se pokreneš. Ako je low testosteron, imaš nizak libido. Nemaš kontrakciju, nemaš vaskularnost, ne možeš da rasteš, gojiš se. Ako je low testosteron, ima kontratek, zove se estrogen. Postaješ više žensko. Hoću da kažem da na TRT-u ti potpisuješ do kraja života da zavisiš od 3 puta nedeljno, toliko se preporučuje, to je dobra opcija, to je pametno, zašto nema velikih pikova onda, da ti imaš spoljnu upotrebu gde ti onda imaš gornje referentne vrednosti ili si iznad. U prevodu super čovek si, ali nemoj više da prestaješ. I vidi, ako je tako, ako ti imaš decu, to je medicina, to treba. Ja savjetujem ljude koji imaju 45 godina i kad im tamo kažem izvadi hormonski panel, kompletnu krvnu sliku, jetrene enzime i lipidni status i on mi pokaže donja vrednost testosterona, LH spušten, prolaktin visok, estrogen visok. Ja kažem, druže, izvini, ti si više žensko nego muško. Jel tebi, jel imaš potrebu za seksom? Pa ne baš, ubrate. Vidi, menjamo navike života, menjamo san, menjamo ishranu, menjamo fizičku aktivnost i tako dalje, merimo te ponovo. Ali, ti imaš 45 godina. Razmisli o ovome. Sad je to dobra opcija, jer ćeš da se preporodiš. Jer ćeš da imaš ponovo polet od 20-godišnjaka, libido od 20-godišnjaka, životnu motivaciju, disaćeš punim plućima, to je testosteron, to nas čini muškarcima. Tako da, moja poruka generalno je, morate da znate da je žrtva. I morate da znate o tome. Morate da uđete duboko u materiju. Pre toga morate da se proverite. Ako imate problem, ja sam prvi koji podržava. Ja potpisujem. Ali ako nemate problem, ako ste klinac koji će da vidi Mišu od 115 kila i da kaže, čoveče, imam 70 kila, kako da se napucam, ajde sad da uzmem hemiju. Šta ću da uzmem? Pa ne znam, sustanol, ovaj, onaj. Sad ću ja da zviždim, jedno 10 kila ću da nabacim za godinu dana. Zašto? Pa da bi bio velik, da bi na štrandu ljudi se okretali. E, to je katastrofa. Zato što će on ceo život da se uvede u hormonski disbalans.
on kad siđe s toga, a ne zna da postoji neki oporavak od toga, ako to ne uradi oporavak, on je ugasio svoju proizvodnju, jer je uzao verovatno velike količine. Sa 20 godina on kaže drugu, e, meni baš i ne radi ona stvar. Imam devojku, ko će da me napusti zbog toga? Ja kažem, kako ti ne radi, čovječ, imaš 20 godina? Pa, sišao sam sa kure, tad sam bio kao bik, ali kada sam sišao, prošle je 3 mesece, meni se ugasila proizvodnja, organizam treba da se resetuje. Nekad ne može sam. Tako da, nauka je ozbiljna. Ozbiljno je pitanje i ozbiljno treba da uđete u to, jer i može da vam našteti za ceo život. A može i da vam pomogne. Tako da sam ja i za i protiv, u zavisnosti od situacije. E, ali ja moram da podelim svoje iskustvo, na primjer, s tim, pošto evo, ja sam zadnje 2 godine na tome intenzivno, a ovaj, pola, bukvalno cijelu karijeru sam gurao i cijelu karijeru sam ono forsirao prirodno, bez toga, to je varanje, to je ovo, to je ono. I gledao sam, to jest, kroz cijelu karijeru video sam kako mi se organizam uništava. Kako bukvalno odumiram. I onda sam imao tu neku operaciju ramena i tada, ali ja sam uvijek imao prirodno i dosta visok testosteron. Na svakoj nekoj doping kontroli, ne doping kontroli, na svakoj, ovaj, na svakoj proveri hormona, mene su vodili na doping kontrolu. Aha, androgen si tip. Znači, tako si. Takav sam tip, uvijek sam bio vaskularan, uvijek sam bio živčan, uvijek sam bio, razumiješ nešto ono? Da. Pun sam bio. I nikad nisam, znači uvijek sam prolazio, nikad nisam u tom problem. I onda mi se desilo, sam imao te lom ramena, tu ono ozbiljnu povredu, kad su mi rame operisali. I krenuo sam na tu terapiju. Ja sam bio u tom, u Češkoj sam bio u tom centru rehabilitacionom koji su me... I oni su meni davali tada injekcije. Ali ja nikad nisam pitao šta mi daju. To je bio ono dekadurabolin, ne znam šta da mi vrate. I ja sam tu, razumeš, meni se za 6 mjeseci rame vratilo koje je bilo skoro slomljeno. Ja, to je magija. Ne, vidi, ja nisam imao možda nikakav problem. Znači, ništa. Jedno što sam se ugojio jako brzo. Ja sam jako puno vode na ukni, sam bio velik, bio sam jak, ali sam bio masan. Razumeš? Ja rekao, znaš, uvijek mi je bilo ono kao fore, moja genetika je uvijek dobra i uvijek sam mogao da jedem i pice i sve i nikad nisam bio debel, uvijek sam bio suv. Ali nikad nisam pitao šta je to. I onda sam, znaš, kad završao ta terapija, niko mi ništa nije dao za oporavak. I jednostavno, kažem, opet nisam imao problem nikakav posle. Nisam imao stvarno, znaš, jako mi je puno trebalo samo da se vratim u svoj neki, da skinem kile, da vratim neku svoju gradnju. Ja, 2 godine mi je trebalo da se vratim posle toga. I ovo, i evo te... Jel ti sad jasno zbog čega? Jeste, ali bio sam onda mlad. Dobro. Mi smo 25. Pazi, to bi trebalo da ti pomaže, da se resetuješ. Ne, ono je meni pomoglo jako. Ne, nego u tom da 2 godine da vratiš svoje. Da, ne, a zašto nisam uzimao? Da, pa presto si. Znači, ja sam prestao. Kada prestaneš, ali, estrogen ide gore. Ja sam tek saznao kad sam uzeo papire, kad sam uzeo nalaze, jer ja sam debil klinac, znaš, kad ti sve ono guraju, tebi je sve, razumeš, napisano. I ti nikad ne znaš, ja nisam nikad gledao, nisam čitao šta mi daju i šta da je, to mi je bilo daleko bilo toga. I nisam imao taj, nikad nisam imao taj pad o kome pričaš. Ni u jednom. Već, ovaj, kad sam se oženio, moja žena je molekularni biolog, i ono, tad sam prvi put išao proverim krv, posle ne znam koliko godina, znaš, ona se bavi tim, ali nisam. I ono, skontao da je meni testosteron tipa, ne znam, 11. Bio mi uvek 50. Aha. Razumeš? Ali, mislim, ja to nisam osjećao na sebi. Znaš, osjećao sam samo da teže održavam formu. Znaš, ono, mnogo više moram da radim. Ajde, ono, kao, znaš, gledam matorima. Gde matorim 30 godina, razumeš? Mislim, ja toliko mator. Razumeš? I onda kad sam Miloša upoznao, jer sam, znaš, i moj životni tempo, ja stalno treniram, ja sam stalno u tome je bio jeziv. I onda mi je meni rekao, onda kad sam ja njemu opisao jedan moj dan, on je meni rekao, pa ti nisi normalan. Znaš, ko to može da izdrži takav tempo života? Znaš, ono kaže, dobro da nisi umro već do sad. I onda mi je on objasnio sve, mislim, objasnio mi moju supruga, ona je bila protiv svega toga. Ranije. I kad je objasnio sve i bukvalno kako sam krenuo sa tim, ja se preporodio. Ali, hoću da kažem, što mnogi greše, nisam dobio super snagu, nisam postao Bog zna koliko jači nego što sam bio. Nisam, ne znam koliko, dobio, ja nisam ni uzimao neke doze. Sad da kažeš, znači, to je bila sve neka terapija koju je Miloš meni propisivao, ali nisam se osjećao, jedino što sam imao taj brži oporavak. Znači, manje mi je sna trebalo, manje mi je trebalo oporavka između vežbi. Znači, brže sam bio u tome, između mojih treninga, između ovog mjog libido, na primjer, dobro, jedino to, znači, libido je ono puta 10.
Razumeš, mislim, i onda sam ja bio okej, okay, ali, ovaj, ali sad je jezivo. Ne razumeš? Ovaj, ali kažem ti, nikad to što kažeš je postaće super čovjek. Ja nisam postao super čovjek. Čak i sad, pošto mi, ne, ja ne uzimam stalno to. Ja imam period, tipa uzmem 6 nedelja, pa pravim 5 nedelja pauzu. U tih 5 nedelja ja ne osjećam ništa. Ne osjećam pad nikakav. Čak u nekih dosta situacija osjećam olakšanje. Jer nemam toliko pumpu, nemam toliko grčeva, budem sebi lakši. Da, vidi, ja sam ti davno rekao, ja se s tvojim situacijom životnom koja je izuzetno specifična, slažem da ti treba nešto da te bolje oporavi, da ti tonus bude, da te ne bole laktovi i tako dalje. A to je užasno specifična situacija, to je jedan u milion. Ne, meni dosta otklanja bola to. Da, ja znam. Prepolovi mi bol. Kako ne? Jedino što kad prestanem da uzimam, vrati mi se. Kolena, ne osjećam laktove, zglobove. Da. Jezivo. Sada, ja sam sada na toj kuri, na primjer, znaš, i treniram. Ja ne osjećam uopšte ni blizu toliko bolu. Skačemo sad za kraj na još jednu samo temu. Vraćamo se na entertainment, na Darkov teren. Ubili smo Bog Bojem. Niste, ne, ja onda slušam ovo, iz kog razloga? Zato što sam ja trenutno na testosteronu. Tako da, dobro slušao ovo. Meni, recimo, dosta pomaže. Kako ne, pa svima pomaže. Meni pogotovo, meni pomaže jako dosta. Ja imam dvoje dece. Ali vidi, ti na 10 dana uzimaš 10. Da, ja jako malo dozu, znači često malo dobiti samo. Te terapije. Tako da, ali osjeti se i tekako. Dece ne osjeti. Osjeti se i tekako i snaga i sve. Vedem. Ove, mislim, ja imam dvoje dece, tako da. Da. Ove, ne kažem, ali nisu to neke ogromne doze, tako da, baš sam išao i konsulo oko toga, rekao mi da će biti bolje, ja sam već 2-3 nedelje. Ne, vidi, što smo pričali, tebi treba da se ti vratiš, ti si tako, malo da, ništen, tako. Tebi tijelo razvaljeno. Razumiješ, ne, on mora. On... Ja bih hteo možda gledaocima da dam jedan pametan savjet, što sam mnogih bodybuildera čuo da su zakasnili sa tim. A to je pre nego što odluče da uzmu tako nešto, da odu i da izvade spermogram, da vide kakav im je, da li im je sve u redu s tim. Ako im je sve u redu s tim, postoji opcija da se zamrzne to. Za svaki slučaj. Plan B. Kad imaš plan B, zato što se ovde ima velika opasnost, da. Naravno ne kod svih, ali jedan u 100, ako si jedan, ja znam dosta nekih ljudi koji ne mogu da imaju decu. Zbog toga. Da. Ali to su, vjerojatno, u mnogo velikim količinama. I dugo godina, razumijem. I dugo godina. Nisu ni čistili, nisu imali išta, oni su imali na divljaka. Jer kod nas ljudi, uglavnom, i to sam ja i skontao sada, kad sam ušao u cijel taj svijet, da ljudi ono kriju, znaš, kao da ne bi bili, da im niko ne bi ubio prstom u njim, da im ne bi oduzeo. Prva stvar, ti možda uzimaš šta god hoćeš, iako ne treniraš, ako ne ideš, ako treba, ako se nisi posjećao, ti ne ideš napraviti ništa. Samo ćeš biti veliki debel. Ali ako radiš sve kako treba, ti ćeš tako biti pravi. Ja ću, kao što sam rekao i Milošu, dok god ne bude Palić, da ostanem na piju. Ja jesam. Da ostanem na piju, da. A kad bude bio Palić, onda dolazim po savjet, znam je to s kim mogu da se posavjetujem. Teo sam samo još na brzinu za kraj. Tema, da se vratimo na entertainment. Nedavno je bio izbor za pesme Eurovizije, koji sad svi komentarišu. Tema je vrlo aktuelna, pobedila je vrlo neobična kompozicija, jel' tako? Interesuje me sad to jako mišljenje Konstrukta. Dare, kako ti se dopada sve to? Znaš kako zove... Ne znam, iskreno ti kažem, ne znam šta mi rekao. Mislim, mene dosta izvođača koji su se kandidovali, uopšte koji se takmiče za Eurosong kod nas na Beoviziji, iznenadno da su uopšte oni tu, po meni su falili mnogi. Koje su, mislim, generalno, neću da budem sad da ispadnem malo onako bezobrazan, ali ceo svijet će preprihvatiti tu kompoziciju, mislim, Evropa pogotovo, nego mi, ipak to za nas ovdje nije to, ja to ne bih prihvatio, recimo. Po meni ti jedina osoba, jedini pevač koji je predstavio Srbiju kako treba je Marija Šifović. Željko Joksa, to sam zaboravio. Željko i Marija koji su zaista onako predstavili sa pravom pesmom. Marija pogotovo, Marija broj 1. Kako se okej, podržavam ovo, naravno, mislim, nije moj fazon uopšte. Da, malo avangardno. Jer, znaš kako, čudni su ti ljudi, čudne generacije slušaju svašta nešto novo i drugačije. Ja, realno, generalno, onako, meni to i meni je jako smiješno. Zvuči, ali eto. Ja sam šokiran. Podržavam opet to i podržavam.
To je samo moje mišljenje. Ne, ali Dare, kao veliki fan muzike, kao neko ko sluša, ja, meni su slušalice non stop, ja volim stvarno svu muziku. Svu kvalitet, ja volim kvalitetnu muziku, pravo, to volim. Da li to bio rock, da li zabavnik, da li narodnjak, nebitno? Još je, nisam što da kažem. Ja ne znam što sam čuo. Ja sam mislio da me zajebao nekako. Ja ne znam jednu reč da zapamti, samo znam da je zdrava jedra što je ovo je kaprizi, znaš, ne mogu. Slezinar, ja nemam slezinu, ne mogu da pepevam slezinu. A oni su išli na to, vratno, jer na toj Euroviziji uglavnom i pobeđuju za jebancija. Čovječe, da mi kapere ruke, sad vremena. Ne, i priča gluposti. Da, evo kao, ma to je gluposti, evo te gluposti. Pa da, evo, te nemoj da se jebavaš, znaš ono, aj, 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 aj. Znaš ono, konstantno mislim da me neko zajebava da slušam. Kontrakta. Da, da, da. Konstantno mislim, konstantno me neko zajebava, razumiješ da slušam to. Kontraktno te zajebava. Kontraktno me zajebava. Ništa, brate. Više gluposti. A meni još čudnije bilo kao ono jednoglasna odluka, ja mislim ono kao okej, okay, jebi ga. Jednoglasna odluka, kaže, publike i žirije ili tako nešto, ja nisam ni ispratio, ali... I onda sam vidio da stvar nije zebancija, nego stvarno da je to. I onda mi je bilo onako u trenutku simpatično, jedan sam se setio da će ta osoba s tom pesmom ići sa zastavom Srbije. I to mi je već bilo ono, tad sam već imao onaj ozbiljan moment, čekaj, stvarno? Oni kao, da, stvarno. Pa čekaj, možda promeni pesmu neku, da otpeva nešto, ono... Da, ti si mislio da... Da, ja sam mislio da... Kao, ne, kao, s tom pesmu. Možemo u neku drugu... Ja rekao, a ovo... Nemoj da ti iznenadi, ako se stvarno ne bude plasirala na... Ne, vidi, ja garantujem se. Ali vidi, ja garantujem se da... Zato što... Evropski je, razumiješ, i fazon pevanja i sve, mislim... Eto, u redu, meni Eurovizija nije tako. Eurovizijski je. Eurovizijski je, to sam da kažem. Eurovizijski je. Znači, i ta njena kompletna faca, cijel stajerik, sve to njeno kompletno, ona je... Mislim, i ja nju kad sve ide, mislim da je nekako radi o apoteciji, pa je došla tu. Da. Riba je pobedila. Svaka čast, ništa loše, ali... Nikada. Ona je uloženo jako dosta. Vidi, čim mi o njoj pričamo, razumeš? I čim cijela Srbija o njoj pričamo? To je pojedina priča. Ona je pobedila, ona je kraljica. Znaš šta, pričali bi i da nije pobedila. Da, znači, to je neka psihologija. Ona je koji mi je razumio. E, upravo to. Jeste, ona je pobedila. Ona je pobedila. To je kao da je pravljeno, ja sam, pošto društvene mreže i tako dalje, i predajem fitness preduzeće, pa moram se bavim time, ja sam prvi put kad sam gledao to rekao, ovo je idealno napravljeno za mimove. Znači, sad će da budu mimovi ovi, to je sad užasno popularno, a ti čim imaš mim, on osvara na TikToku, na Instagramu, na Facebooku, to postane, što bi te rekao, viralno. Sad, da, svi poznati su napravili za jebanciju. Svi poznati su napravili za jebanciju za to. Da. Znači, da napraviš neku foru od toga, sad da staviš facu nečiju drugu, da ovo uradiš, yeah. To je za kreativnost ubilo se. Možda se onda da pomenem, braća iz negujemo srpski jezik, druže, okačene su moju sliku kad sam imao 300 kila, druže, i kao, umetnica mora biti zdrava. Yeah, da, vidio sam znači, ne, pozdrav za negujemo, nam to su braća. Da, vidio sam ja nijem ono kad drži viski i kad ima infuziju. Dobro, ne, oni su kraljevi, ja ih umožavam. Mora biti zdrava. Da, oni su legenda, ja ih umožavam, tako da, pozdrav za braća. Ljudi, bio je ovo, ne znam, ja mislim 66. Nikola Radinvej podcast, ali možemo ga zvati prvi ili ti nulti u ovoj konstelaciji sa co-hostom Mišom Bačulovim i sa dva sjajna gosta. Zahvaljujem se Darko Lazić, zahvaljujem se Nemanja Milović, zahvaljujem se iza kamera mom Miljanu koga zovemo, inače Bole Kalifornija, na sjajno određenom poslu. I ajde još par rečenica. Ipak je Miša, nakon svih gostovanja, prvi put bio domaćin podcasta i u ovom fazonu ćemo ići sigurno dalje. Ja ću kao odjev u Dorim Semu da pitam Nemanju, jesam dobro slušao? Vidi, prošao si test. Jesam. Ne, jesi, odlično. Eto, to će biti moja odlja, ljudi, dobro sam slušao. A vi napišite u komentare da li jesam ili nisam. Tako, i hvala vam svima. Znači, ne treba ponavljam, ono, bacati te subscribe-ove. Mi ćemo sad ovo raditi jednom nedeljno. Možete da nam pomognete, imate dole finansijski kako to sve se radi. Napisat ću ispod u komentarima. Možete slušati ovaj podcast i na svim ostalim platformama. Ne znam sve ni da ih ne nabrojim, imaš Apple, Podcast, Google, Spotify. Spotify, Deezer. Zahvaljujem vam se na pažnji, nadam se da ste uživali kao što sam to ja uživao. Uživali. Hvala vam ljudi još jednom. Hvala.